Gospodin Kostiću, vi ste iz ove branše, da tako kažem. U kojoj fazi su radovi, šta još treba da se završi i naravno neka rešenja što se tiče imovinskih odnosa. Vidimo, ova šupa je završena, ali ova kuća još uvijek ne. Pa tako je, na kraju vidimo da sve ovo izgledat će vrlo lepo, međutim zaista smo imali puno problema oko rešavanja imovine. Evo, pomenuli ste ovu šupu ovde koja je bila rak rana, juče smo se konačno sa vlasnikom dogovorili, uklonili je, tako da dobijemo sad jednu dobru pravu saobraćajnicu. Bilo je ovde i optičkih kablova koje smo rešavali, instalacija vodovodnih kanalizacionih mreža, znači jedna jako zahtevan objekat. Danas radimo habajući sloj asfalta i praktično bit će saobraćajnica puštena u funkciju onako kako valja. Ostaje da se uradi još nešto oko trotoarskih površina postavljanja behaton ploča, rasvetu trebamo da pustimo, delom jeste, delom treba da bude puštena ovih dana i očekuje nas od ponedeljka da izvršimo i horizontalno obeležavanje, to znači ove bele trake koje trebaju da se postave oko usmeravanja saobraćaja, onda će biti zaista jasno. Naravno, ovo je drugi kružni tok u gradu, malo ima razlike u odnosu na Mali most, sigurno će trebati vremena našim sugrađanima da se prilagode i da naučimo kako da se ponašamo, ali verujem da će biti vrlo jasno kada krene saobraćaj. Izvođač radova je došao punim kapacitetom danas. Molim? Izvođač radova. Da, izvođač radova je preduzeće za puteva iz Niša, odnosno Trejs, koji su došli sa ovog zaista ozbiljnom mehanizacijom. Finišer je tu, očekujemo da stigne asfaltna masa za habajući sloj i da za nekoliko sati ovo bude sve potpuno završeno. Bilo je pitanje kada ćete udarne rupe u gradu da popunjavate? Otvaramo 4. aprila ponudu. Nakon toga znaćemo koji izvođač radova i polako krećemo sa rešavanjem udarnih rupa kako u gradu, tako i prema selima.